Nikola, moram čestiti, videli smo dobru igru. Videli smo da u Pirotu postoje još dva tima koje mogu da igraju futbol, koje igraju dobro. U oba tima bilo je nekoliko veoma kvalitetnih igrača. Vama ni subota ni nedelja ponekada ne odgovaraju s obzirom na obaveze ljudi, a kamoli danas igrač je morao da brani, ali jedinstvo nije bilo u inferiornom položaju ni jednog trenutka. Jeste više lopta bila kod domaćina, ali igralo se, isprsili ste se. Jeste, jeste. Mi smo danas imali puno problema, oba golmana su nam povređena, četiri standardna prvotimca su nam takođe odsutna, tako da imao sam danas problem da sklopim ekipu. Igrali smo sa 11 igrača, nismo imali izmene. U prvom poluvremenu smo bili fenomenalni, 3-4 izrađenih akcija sa 100% šansama. Lopta nije htela u gol, nismo realizovali svoje šanse. U drugom poluvremenu smo takođe bili dobri. Ok, ekipa Tanas Korajića je možda i najkvalitetnija ekipa u ligi što se tiče igre, tehnike, da. Jaki su na lopti. Mi smo i u prvenstvu sa njima, i u prvenstvu su oni imali veći posed lopte, tako da smo mi i danas znali da će to tako biti. Međutim, imamo i mi svojih prednosti koje smo danas i pokazali. Ponovo kažem, nismo iskoristili svoje šanse, oni su postigli pogotke, čestitam im na pobedi, bili su danas bolji. Dobro, ali gledali smo dobro igru, sve je bilo dobro, na ovom interesantnom terenu takođe ide lopta, ravan teren, fudbalski majstori tu mogu da igraju. Jeste, teren je odličan, u perfektnom je stanju, obe ekipe, igra je bila odlična, tako da ovo je bila dobra priprema i za nas i za njih za vikend, za prvenstvene utakmice. Samo je bilo malo hladno, da je bilo pravo proleće, uživali bi potpuno. Jest, Nikola, idemo dalje, samo idemo dalje. Hrabro nosite se sa brojnim problemima, ali igrate, to je najvažnije. Tako je. Samo napred. Hvala.